Moj sagovornik ovoga jutra, upravo Miša Vacić, savjetnik u Kancelariji za Kosovo i Metohiju. Dobro jutro i dobrodošli u novi dan. Dobro jutro i bolje vas našao. Jesam vas dobro najavila, dakle, savjetnik u Kancelariji za Kosovo i Metohiju. Ja sam... Kome je zao? Ne razumijem pitanje. Ja mogu sada da kažem neformalno, ja mislim da ne bi imao komentar. Zašto ne biste imali komentar? Sad tek treba. I ja imam više nego potrebna ova... ekspert za Kosovo i Metohiju. Znači, čovjek sa... da kažem, neformalno, on... Šta mislite o tome što... Lovim čašu vode. Pa ne možete sad dobijete dok traje razgovor. Dobro.